pogled. Sad su neki stene, malo je bilo baš lep. Treba prođemo kroz kanjon reke Uvac, što je jedna od najvećih zapravo oblasti gdje živi beloglavi sup. Nešto je životinje koje se nalazi na našem grbu, naše zastave i tako dalje. I onda bi bilo baš drago da vidimo to i malo se šetam po vozu. Tako da to iskreno baš je lepo. I da, ovo danas je novi dan. Nakon ove šagarske otce koje ne znam koliko dugo tačno traje, idemo, ja mislim, na Bajinu baštu, ali to je na kraju. Posle ovoga idemo na jezero Uvac i to je to. Tako da, uživaj se. Stali smo na pauzu i čekamo da se ova lokomotiva okrene i mislim da se vraćamo nazad. I to je to. Da, evo, bukvalno se kreće. Da vam pokažem. So I guess we're going back. Ljudi, mnogo je mirno, mnogo je prijatno, čisti vazduh. I zelenilo svuda okolo, baš je lepo. We're going back! Epo ljudi, mi smo upravo stavili na još jednu pauzu i mislim da je ova posljednja stanica na kojoj pravimo zapravo pauzu, ovo je najduže do sada, pola sada će da traje. Između se nalazi jedna prelepa kućica i ovdje sam se malo odvojio samo da vam snimam ovaj deo, ali da, mnogo je lepo i sama šagarska osmica je baš lepa i meni je najviše ostala zapravo u pamćenju i u memoriji iz ranijih godina kada sam bio na ekskurziji. Tako da, to je to. Nakon ovoga idemo valjda na jezera i to je sve što mogu da vam kažem. Prilike, tako da. Uživajte u ovom videu. Evo vidite da sam malo odmakao, da vas nalazi ta stanica. Onda imate određene stepenice kod fontane, vidjet ćete kad dođete na stanicu. I se spenjamo i stepenicama i idem da se pobavim da vidim neki vrh, neki pogled. Evo me u šumi bukvalno. Znači bukvalno sam u šumi, idete ovim putem, tamo stepenice i sve. I ovdje imate lepu prirodu i baš sam zadihan. I idemo ovim putem. 1, i 2, i 3. Evo da vam pokažem ambijent, znači to otprilike ovako izgleda. Imamo tamo pogled na Drven grad, kako smo bili prethodnih dana. I imamo prelepo ovdje, bukvalno kao odmaralište, stajalište, jedna je tamo pruga. Tako da... Ljudi, evo nas u busu, evo stigli smo na jezero Perućac. I cijel bus je bukvalno mrtvo, svi spavaju, ali mi se mora da ostavim zato što je Bosna tamo između Drina jer je Perućac granično jezero sa Bosnom i Srbijom. Tako da, to je inače Veštačko jezero i idem se to danas snimim. Tako da. Epo vidite, mi smo došli mnogo brzo. Evo ga jezero iza mene fazon. I baš je lepo, mislim, Veštačko jezero nastalo izgradnju, odnosno predgradnju reke Drine radi izgradnje elektrane Bajina bašta. I evo dišem zato što se stepenice baš strano. Ali u principu idemo se nazad u bus. Jako je ovo brzo prošlo pauzica, idemo sad u Bajinu baštu sam. To je kao neko naselje, ne znam, gradsko, ne ja. Manje je. Ima neki 10.000 stanovnika, ne pojavim ja. I uglavnom tamo ćemo najvratnije da jedemo. I onda nakon toga idemo nazad na Zlatibor. Tako da dam. Evo nas tu kod reke Godine. Dobila ime Godina zato što ima samo 365 metara, toliko dugačka i onda zato Godina, zato što Godina ima 365 dana. A inače jedna od najkraćih reka u čitavoj Evropi. I da je baš čista, uljeva se u Drinu i ovdje je dosta hladno. Stvarate neki, ne znam ja, oblak od magle i onda je ovdje dosta isto prijatno tokom vrelih letnjih dana. A sad je malo hladnije, ali u principu je fino, tako da... To. Ljudi, tražim pekar ili tako nešto da jedem, pošto imam večerek za 4 sata, 5. I imam bukvalno 20 minuta treba da potrčim po Bajinoj bašti da pronađem nešto da jedem. I bio sam u ideji da oni imaju kao njihovu pekaricu, a nema ništa konkretno što mogu da me drži toliko dugo. Tako da, ipak treba pojesti nešto što je ipak malo konkretnije.
Mislim da probam da pronađem nešto i onda vam se javljam ako uspem. Znači kao što ste vidjeli, sve sam iskupao u Ideji, kupio sam neka peca, neke pitice, nema pojma ni ja, jer mislim Ideji je ideja, to je na kraju krajeva jako dobra opcija ako nemate opciju, kao ja što se nisam imao. Idemo sada da snađem s nekima, jer uskoro idemo u bus, mislim krećemo za nekih 10 minuta ka busu, onda idemo u Kragovac. Onda idemo u Zlatibor na večeru i to je to u principu. Nema što više do toga. Da, to je to. Najprije ljudi samo da vam se ukratko javim, mislim izašli se ovdje napolju i evo nas ovdje kod ove fontane, mislim u samom centru i tu malo obilazimo. Ja sam sad izbojio samo iz grupe, se malo pošetam ovako da udahnem ovaj vazduh zlatiborski i onda poslije ću da se nađem s nekim. Sad ćemo snimati Zlatibor pa uživajte u njemu. Inače ove godine se obeležava 130 godina turizma na Zlatiboru, tako da imamo dosta tih plakata i zaista interesantno. I od posljednji puta kad sam ja bio na Zlatiboru, što je bila pre nekih, ne znam ja, 3, 4, 5 godina, 6, bukvalno ova fontana je dosta unapređena i dosta toga izgradila i zaista izgleda onako inovativno, bukvalno kao Beograd na vodi. U tom fazonu kad krećete kroz te hotele i hoćete pa idem vodu, čekaj. Pa nisam trebao da uradim. Baš je jak mlaz, nisam to očekivao, baš je fizika. Ok, uglavnom nemojte to da radite. Tako da, osim toga nema ništa specijalno, bukvalno samo kafići i mislim da mi je ovo razredno. Evo vidite, sad ćemo pokazati ove plakate, imate stalno bukvalno po zemlji. Znači, kao što vidite, ono tamo, to su bukvalno hologrami. Ne znam ja, i svuda ih ima sve različitih, tako da je baš interesantno. Ajmo pa ljudi, vidi si Roman. Roman, ti nije pravo da budeš u logu? Ne, nije. Prvi put zora uljudan. Ako znam da se ne spam, čekaj. Dobro, uljudan sam dovoljno. Malo je odlično. Ništa, u principu mi smo završili sa šetnjom, završili smo sa večerom i idemo. Ja sam uljudan. Ćao. Idemo kući, mislim u hotelu. Ja snimam se muški glas. Mnogo je ladno. Mislim, nije ladno, ali mi je zapušen nos. Da, fazom 10 stepenije, tako nešto. A ne, to nije ladno, samo nekako težak vazduh za čovjeka koji živi pored reke, a ne na brdo. Nisam brđanin. Realno. Tako da, evo nas tu kod hotela, eto, javim se sutra ili u nekom novom vlogu ili ne znam, nije u nastavku ovog, nemam pa mnogo je zvrda s dola, nema veze, to je to. Vidimo se sutra na doručku. Ćao se.